Izvoli, izvolite. Ja ću da sednem ovako, jer se ja ne osjećam dobro kad nekako čučim. A, dobro. Hoćete ovde? Hoću. Ajde. Hvala. Ajmo ovde. Hvala vam. Hvala vam. Da, to je... Stolice su divne. Da. I dame zapravo jako retko leže na rekamijejima i u prisustvu samo potpuno intimnih prijatelja. Sediti u stolici je nešto potpuno drugo. Očarana sam što ne prekrštate noge. Aha, ne. Ja se, da vam kažem nešto. Ja inače imam ideju da se oblačim da mi bude komforno. Da. I nešto sam od toga zadržao danas, kao na primjer patike. Starke bez njih ne mogu. Ali sam zbog vašeg gostovanja ipak stavio košulju. Hvala. Jer se nisam osjećao prijatno da u majici s kratkim rukavima pričam sa vama. Hvala vam, to je tako divno i osjećam se kao dama. Hvala lepo. E, da pitam nešto. Je li imate utisak, gledao sam i kod gospodina Kesića, to je bilo pre nagrade. Jeste. Da, čak i u tako fantastičnim emisijama, voditelji kao što je Zoran Kesić, ipak imaju jednu dozu velikog poštovanja i zna se kad se kaže hvala lepo. Svako se kaže hvala lepo. Ali vama se kaže hvala lepo što ste došli. Hvala vam na tome. Znate, zasluži se posle ovoliko godina. Verovatno su samo godine razlog što se nešto u stvari lepo promenilo u odnosu. Jako dugo sam bila mlada glumica. Pa sam onda bila glumica u dobrim godinama. Pa sam onda bila glumica u najboljim godinama. A sad sam diva, što kaže Svetlana Bojković, ti si diva. Da. I ja uživam u... Nije se ništa u mom odnosu prema svetu promenilo, nego se promenilo u odnosu ljudi prema meni, prosto, valjda sam zaslužila. Ali jako dugo nekako u javnim nastupima korigujete, ispravljate na najbolji mogući način ljude koji sa vama razgovaraju. I to jeste način da se nekako regrutuje i publika i neki ljudi sa ove strane koji žele da vode razgovor sa vama. Volim da ima poučljivog sveta još uvek. Volim, drago mi je. Često vidim da se jako greši, mnogo greši u akcentima. Često primećujem da nam se kvari jezik. To mi bude veoma žao. Prosto i vaša i moja dužnost je da se trudimo da taj jezik sačuvamo. Tu briljantnu melodiju sa dužinama, sa 4 akcenta. To je bogat jezik, vanredan. Drugo, ja volim kad se neguju dijalekti. Da. Znate, kad vam dođe neko iz Vranja, vi slušate tu melodiju. To je čarobno i mislim da to treba negovati. Ali u književnom jeziku zaista treba sačuvati i dužine i voditi računa da nam se ne ubrza jezik preterano, izgubit ćemo misao. To. Sada, kad to kažete, znate da pored malih ekrana postoje ljudi koji su nedoumici. Je li ovo novo sa televizije što nam se plasira to što vi preporučujete ili ono što smo učili u školama? Jezik se razvija, meni je to potpuno jasno, ali sa druge strane, kako da vam kažem, neprirodno je nametati na prednje akcente, naročito pogotovo u našem jeziku koji je sporiji od engleskog, pa bar 2 puta. Tako je i to treba negovati i tu različitost treba negovati. Skraćenice, tuđice su nam nepotrebne. Opisno, dakle, možete stvarno objasniti i ti i ovim jezikom kojim ja govorim sve što smo uvezli iz engleskog na brzinu i zaista prečicom. I ne samo, mislim, lepo je, mi smo turskim recimo veoma obogatili naš jezik. Lepo je obogaćivati jezik, to je plemenito. Drugo, ako mi dozvolite, negovanje ćirilice.
Čuo sam u jednom intervju. To je moj poziv. Moji su roditelji profesori književnosti i ja insistiram na tome, nana i deda su mi bili učitelji. Znači, insistiram na tome, ljudi, čuvajte to savršeno evropsko pismo, to je naše pismo. Zamislite kad je veliki mislilac i ozbiljan čovek rekao, ako ikada bude pronađena obeležavanje glasova u engleskom jeziku na način na koji je Vuk Karadžić učinio u srpskom jeziku, taj će dobiti Nobelovu nagradu. Bravo. Znate. A kako onda reagujete na, evo, potpuno smo otišli drugim smerom, neka pričamo. Izvinite. Ne, sviđa mi se šta god da pričam. Kako onda reagujete na intelektualce koji nekako ćirilicu osporavaju i stalno se reagujete šta mi sa tom ćirilicom kad imamo internacionalno pismo koje treba da znamo i zašto nam je ono uopšte potrebno? Tako je lepo znati oba, odnosno sva tri, odnosno sva četiri pisma koja možete... Što se mene tiče, sanskrit učiti je veoma lepo i zanimljivo. I zašto da ne? Što više, to bolje. Pravljeno je jedno istraživanje, vrlo interesantno, da jedino Srbi mogu, kad se napiše reč pogrešno, pa jedno slovo ćirilica, jedno latinica, tečno da pročitaju bez ikakvog problema. To je ono što je odlično, ali mislim da ćirilicu treba sačuvati. Zaista je neverovatno, prosto i melodija jezika je takva da sa 30 slova vi obeležite ove glasove koje mi koristimo. Izgovaramo. Naravno, ne u vranjanskom baš, tu imamo i nekih drugih. Makedonci imaju jedno više. Makedonci imaju jedno više. Ima divnih. Dž, dž, ali ono dž, dž. Dž. Mekano. Da pričamo o ovoj nagradi. Možda je baš pravi trenutak. Inače, hteli smo mi da zovemo posle Flashdance-a. Ali to ću reći zašto posle. Ali ajmo o ovoj nagradi. Žanka Stokić kao nagrada, nekako čini se najbitnija u glumačkoj profesiji kada su žene u pitanju. Jeste. Da, pomenuli ste. Da, ja nisam dostojna. Nisam dostojna, sad ću da objasnim, ni njenog ogromnog dara, ni zapravo patnje koju smo joj naneli. Ne mi direktno, ali naši preci. Njoj je oduzeta nacionalna čast, to je najveći gubitak koji čovek može valjda da doživi posle gubitka deteta. Jel to mislite da je isto u ovom vremenu? Čuo sam observaciju toga šta bi bilo da danas neko izgubi nacionalnu čast. Možda mu to nekako ne bi... Ne bi mu značilo. Znate, to zavisi i od karaktera, zavisi i od nacionalnog osjećanja. Drugo, nemojmo zaboraviti da je njoj ukinuto bilo pravo da radi, da je ona tad već imala neke godine, blizu 60, da je ona zajedno sa prostitutkama bila na suđenju koje zapravo nije bilo suđenje. Da je, kako da kažem, ta mlada nova vlast koja je tad došla nekako preko, bez razmišljanja i bez suštinskog suda kvalifikovala ljude na taj način. To je tragično. I recimo, ako imam ikakav strah, a sebe smatram neustrašivom osobom, strah je od toga, od ljudske gluposti, nedostatnosti, od toga da nam se desi da u bilo kojoj vrsti moći ili nemoći osudimo ljude bez krivice. To je veoma opasno. Mi smo skloni ljudi, skloni smo predrasudama, skloni smo kratkom pamćenju, brzom dovođenju zaključaka, kako da kažem, i bahatosti prema drugom. Dakle, upravo ono što Gospod traži od nas, da budemo otvorenog srca prema drugom, da pokazujemo potrebu za sapatništvom, za zagrljajem, za utehom ka drugom, mi upravo veoma često činimo obrnuto.
Što možda nije dobro. Da kažemo samo gledocima, Žanka Stokić je bila najpopularnija glumica tog vremena. Ona je bila muza Nušićeva. Nušićeva napravio. Prema njoj napisao gospođu ministarku. Istina. Upravo. Istina. Sa druge strane, postoji ta situacija, ona je kao i svi glumci, ako kažem, vi me ispravite, pozorište je bila njena kuća, kafana je bila drugi dom. Tako je. Kada je stavila četvrt veka svoj rođendan, jubilej 25 godina, kaže da su joj čestitali u dva jelena u Skadarliji. Od 10 do 2 popodne je dobijala poklone. I pečenje, i pite. Neki čak kažu na nekim ispisanjima da je dobijala i novce. I da od tih novaca, od honorara, pa i od rođendana je kupila veliku kuću na Topčideru. Ne veliku. 160.000 dinara je dobila tada, slučajno imam u glavi taj podatak, to je njena publika njoj kupila kuću. Jer je stvarno bila toliko obožavana? Ona je bila, zamislite kad je ona odigrala preko 100 predstava gospođe ministarke, pa ste u ono vreme, u onom Beogradu, preko 100 predstava. Moja Naja, Dida i Bajka Vuka, to su tetke moje mame, su išle na te predstave. Kažu da je ona zasipana, pa ste, beogradske dame su zasipale cvećem Žanku. Žanka je bila neodoljiva. Jeste čuli taj glas? Da. To čudo od glasa, od zvonkosti, od radosti. Nikada tako radostan glas u životu svom nisam čula doli Žanki. Ali ja sam čuo da ste rekli kako se smeje kao da je bila srećna. Kao da je. A u stvari? A u stvari nije. Da, ona je, znate, mislim da je platila strašnu cenu sopstvenoj usamljenosti koju je izabrala posle gubitka te velike ljubavi koju je doživjela. Iz prve ljubavi pobegla, a drugu ljubav izgubila. Ono nije bila prva ljubav. Udali je sa 14 pa pobegla. Udali. Da, da. To nije bila nikakva ljubav. Žanka, to je moj utisak i moja mašta i ja tako doživljavam Žanku. Žanka kad je volela, volela je oduvek i zauvek jednog čoveka i time se završila. Ona je imala ogroman ljubavni kapacitet prema ljudima, prema literaturi, prema tom Beogradu, prema Nušiću u ostalom. Ali ova muško-ženska ljubav se desila jednom i nikad više. To ja verovatno u svojoj romantičarskoj prirodi tako zamišljam. Jel ima neke veze između Tanje Bošković i Žanki Stokić? Zašto pitam? Zašto pitam? Bila je hrabra. Jeste. Vi za sebe kažete da ste nekad suludo hrabri. Do imbecilnosti. I više nego što treba. Kažete, ona je imala samo jednu ljubav i tu, a ono što mi se činilo kad sam to video, meni se čini, kada znam sve Tanju Bošković, od prvog puta, kada sam je prvi put vidio da sada, prelepa žena, prelepa glumica. Hvala vam. Očekuje se da je obasipana ljubavlju bila sa svih strana. Vi kažete, da je tako bilo, gde bi mi bio kraj? Ja jesam obasipana ljubavlju od strane svojih roditelja, svoje sestre, prijatelja i tako dalje. A za ovo drugo, sa momcima i to, pa nekako nije bilo vremena, znate. Ja sam zaista bila potpuno opčinjena pozorištem, opčinjena darom, u stvari, koji mi je Gospod dao na ovaj način. Polje to gde sam obavezna, gde sam dužna pred Bogom, je bilo veliko, a moram da kažem, bila sam ambiciozna. Pred Bogom, a sa sobom. Da prosto naučim sebe da trpim i da od ovoga što mi je dato napravim neki drugi oblik, neki drugi materijal. To nije jednostavno. To je svakodnevan, krvav rad, jeziv rad, nepodnošljiv rad. Meni je potpuno jasno sada da šta sam sve propustila. Od života šta sam sve propustila. Ali sa druge strane stanem, pogledam, sad mi je Balša Đogo naređao to šta sam sve uradila za ovih 50 godina, pa zaprepastila sam se, znate. I u ostalom kako je i moje telo i moj mozak, kako su bili poslušni i
šta sam sve probala. Čini se da su i sada. Jesu još uvek, da, to zahteva veliki trud. Sve manje imam želju, znate. Sve manje imam želju, ne znati želju, znati želju imam, ali želju za kaštigovanje ovih mišića da bi došli do bezuslovne poslušnosti u odnosu na sve ono što ja mislim da jedna 70-godišnja glumica treba da uradi. Znate, sve manje mislim što ne budeš pametna, malo. U kom smislu? U smislu da malo ugodim sebi, da ostaću željna. Znate, mnogih stvari ostaću željna. Čega? Ne znam. Recimo, ostaću željna što nikad nisam jela koliko želim. Nikad. Ne pamtim kad sam se... Kažete, najela sam se. Ne. Kako da vam kažem, malo je dana koje sam provela da ništa ne radim. Ako sam imala 3 dana u svom životu takva, za ovih 70 godina. Nešto ima u... Znate, to je ono čuveno, e sad pauza, a u pauzi ću da uzem da operem sudove. To je ta vrsta, ali to je tako baždaren mozak, verovatno. To je glumačko biće. Da nema mirovanja. Imam čežnju za mirovanje. To je... Ogromna je ta čežnja. Za mirovanjem, za... Kako da vam kažem? Da se pustim. Da se pustim da... Kako da... Čerdala sam, ne mogu da kažem. Čerdala sam i dane i razne svoje, jel, talente. Ali... Mira. Da. A kad kažete ćerdala sam, ja imam utisak da ste u nekom trenutku imali vrlo odgovornu poziciju. I revolucionarnu i na filmu i u domaćoj kinematografiji. Sa druge strane me jako interesuje, to i eto neću da ponavljam, kao neko ko tako izgleda, rekli su mi neke kolege da nemam erotsku inteligenciju. Istina. Kako je moguće? Pa tako. Potpuno je moja duša je drugčija. To je Muci govorio. Ti nemaš erotsku inteligenciju. To smo se smejali svi jako oko toga. Prosto moja su sva interesovanja bila ka pozorištu, ka toj umetnosti glume, a posle toga ja sam sva bila okrenuta svojoj deci i prijateljstvima. Ja umem da negujem prijateljstva, zamislite kad imam prijateljstva od 60 godina. 60 godina ste s nekim gotovo svakodnevno, a prijatelji ste najdublji. To je dostignuće, lično. Jedno od retkih za koje mogu da kažem. Onda nema straha od godina koje dolaze. Nikakvog. Ne. Uopšte, strah je najveći protivnik ljubavi. Znate, ako imate ljubavi u srcu, vi straha nemate. Inače, sinoć sam doživela, išla sam ulicom, vraćala sam se iz pozorišta, prišao mi je neko, mlad, skinuo mi, strgo mi lanac sa Svetom Petkom. Stvarno? Sa vrata. I ja sam stala, zaprepastila sam se u stvari i rastužila sam se. Unutra sam se rastužila. Mora biti da je velika muka koja nekog... Pritom, zamislite šta je neverovatno. Taj čovek me suštinski nije dodirnuo. On je to tako uradio. Nije me ni povredio. Nemam nikakvu povredu. Samo mi je povredio dušu. To mi je žao. Jer to je Beograd. Beograd u kome ja, evo, 69 godina idem u svako doba, dana i noći sama. Nemam nikakav problem.
ja i nemam ništa što može da mi se ukrade sem mene same. Ništa drugo i nemam. Ali mi je ovo bilo, kako da kažem, strašno. To osim sentimentalnu vrednost, taj lančić, nema nikakvu drugu. Materijalna je zanemarljiva. Jasno. Ali mi je povredio srce. Pa molim tog nekog koja mi je strgao lančić, nek ode u atelje 212, nek ga u nekoj koverti spusti kao poštu za mene, ja ću biti zahvalna i to ću pamtiti i svima pričati kako je u Beogradu nekome vraćena, to je uspomena. Ja sam to dobila od svoje sestre i svoje kume. Eto. Nadamo se da... Ne znam nikako je moglo ovo da mu padne na pamet, a ne znam nikako da mu se vrati mozak na reset, ali rekli ste deca. Kad ste rekli deca, rekli ste da je to, kada kažete bila sam hrabra, a bila sam i suludo hrabra, i postoji jedna vrsta publike koja čeka šta će Tanja da kaže, koja će biti njena sledeća hrabrost da ona izgovori, šta će da pocrta, šta će da naglasi, koga će da kazni prekorom. Ovo je bio jedan roditeljski prekor za ovog čoveka koji je to učinio, ali kada se radi o hrabrosti, rekli ste da su jedna od hrabrosti i vaša deca. Ja moram samo da vam kažem da je ćerka bila ovde kod nas u emisiji i ja kad sam razmišljao kako da pričam sa vama, ja kažem, dobro, jer smo sretali, smo se prije ove emisije, ali se dugo nismo videli. Onda sam video ćerku i ja kažem, ćerka je slika i prilika mame, ona je jedna nežna, lepa, talentovana devojka. Ja ću iz tog ugla da krenem ponovo sa Tanjom i to je ta Tanja. Mlada žena. Da, mlada žena. Ona je udata. Da, da. Ja sam toliko srećna. Zbog toga, znate, to što... Ja sad imam 4 dece. Ja to tako doživljavam. Moj zet i moja snaha... Žena ko kuća, to ste rekli. Žena ko kuća i moj zet, čovek domaćin. Znate, to nije tako često u Srbiji. On je čovek domaćin, ozbiljan domaćin. Ja sam veoma zadovoljna svojom decom i ljubavima svoje dece. To su takođe moja deca. I ja sam jedna ponosna mati, tašta i svekrva. Sve kriva. Nisam sve kriva. Sve kriva, ne. Sad, kada su te... Kada su deca u pitanju, jeste zadovoljni što je krenula vašim putem? Što je izabrala glumačku profesiju? Ona ide svojim putem. Ali glumačka profesija. To što je izabrala tu profesiju, to je oblast njene slobode. Ja sam zbog toga veoma srećna. Kao što sam srećna da su sva ova deca izabrala tačno ono šta vole i šta žele i oko čega će i da se trude. Znate, mislim da kad neko pokuša da nam nametne pamet kao merilo uspeha kao neki imperativ u životu ili šta li, se tu odmah nekako povučem i ne sviđa mi se to kao način. Prvo, ko doli jednog Boga živoga zna šta je za nas dobro? Ne znaju ni naši roditelji, ne znam ni ja kao roditelj, znači ne znam. Ti probaj tim putem. Pa, ako vidiš da ne ide, ti promeni put. Jel, to je bar jednostavno, nije uvek lako. Ali, to je pitanje pameti ove... I odluke. I odluke. I hrabrosti. Jeste, istina. Je li vama bilo uvek lako u životu? Nikad mi nije bilo lako u životu. Prvo, sa mnom mi nije bilo lako. Znate, ja sam ovakva, kakva sam, sa tim karakterom i sa tim ludim mislima i sa tim temperamentom i sa... tom ambicijom i sa tim, kako da kažem, udaranjem glavom u zid, ja sam imala ozbiljnog protivnika. Ja sam sebi najveći protivnik bila, kao što je pritom svaki čovek, sebi zapravo najveći protivnik. Mesto da sam bila pametna da se prepustim Gospodu i kažem, što nemojte da se sekiraš uopšte, ima ko o tebi brine, otvori vrata svoga srca, sve će da bude po tvojoj meri, ali ne! Ja volim da budem ja jača, da obaram ruke i kad treba i kad ne treba. Ali to ide sa mladošću, to je tako normalno i to će sva deca da prođu, prošli ste i vi, proći će i oni koji dolaze iza nas.
ali neka im je Bog u pomoći. Da, da. Kad pričamo o ovome, šta smo naučili, šta znamo? I malo pre sam rekao, Tanja se čeka da kaže nešto o političarima, pa se čeka da kaže nešto o tom zdravom načinu života, pa i o pušenju. Pa i sve što kažete što je onako suštinski tačno, a iz vaše vizure tog trenutka, to se zapamti, to se gleda i o tome se priča. A opet kada ste primili, kada ste pričali ovoj nagradi, kaže, baš sam nezadovoljna time što sam shvatila da nemam pojma i ništa ne znam i ništa ne razumem i to mi je baš žao. Bude mi žao mene. Da. Istina je. Istina je. Znate kako, ja sam najpametnija bila kad sam imala otprilike 12 godina. Tad sam prvo sve istine držala u svojim rukama, vladala sam materijom, razumela sam se u sve. Kako su išle godine, kako je išlo zrenje, tako sam shvatala da sve manje suštinski znam. Znate, ne vredi, najpametniji ste to, pubertet kad vas drma i kad stvarno uvod u celinu, apsolutno. Kad ego ide ispred. Sve znam i sve mi je jasno. Sad mi sve manje stvari postaju jasne, ali to je isto u redu, zato raste mudrost. Zato raste mudrost, snage opadaju, hvala Bogu na tome. To mi je divno. Dobro. Da ne moram više da teglim pola Evrope na svojim plećima, nego mogu samo da brinem eventualno o svom dvorištu. I to eventualno. Uz veliku pomoć moje dece. Znači, onoliko koliko se prostirem, kreativno biće se razvija. To ide, to je obrnuto srazmerno ovoj pameti koja je bila. Kreativno biće raste kako idu godine. I ja zaista verujem u to da se naše duše usavršavaju i posle odlaska sa ovog sveta. I da upravo to nešto je ono o čemu mi treba da se staramo. Da. Rekli ste, imala sam sreću u životu. Bila sam srećna zbog toga što sam mogla da radim sa svim ljudima sa kojima sam radila. Nesrećna situacija je bila ta, ne govori u prilog onome što se desilo sad, ali da na ulici mi prilaze žene i hoće da me poljube. Da, i ja njih, da se zagrlimo i da... A opet razočarenja su se dešavala od ljudi sa kojima ste radili svo vreme, a koji su sa nekim podozrenjem možda ponekad pričali o tome. Nije ponekad, uvek. Kako? Znači, kako uvek? To je u redu. Znate, i to je normalno. I to je normalno i to je tačna mera. Da je bilo drugačije, verovatno da bi poludela. Ne... Ako vam Gospod da već dar, pa mora da postoji neka protivteža. Videla sam kako izgleda kad se nekim izuzetno darovitim, perfektnim ljudima nisu ponudile stepenice, nego im je velikim vetrom dunuto u jedra na samom početku i kako su se ti brodovi zapravo njihove kreativnosti polomili. To je strašno videti. To je strašno. Vi dobijete na samom početku, svi vas slave, svi vam daju više nego što vi možete svojom dušom da savladate. I tad počinju velika stradavanja. I sunovrat. To nije dobro. To nije dobro. Zato su postojali ti magovi teatra koji su razumeli, mislim na Stupicu, na Mucija Draškića, na Miru Trajlović, u ostalom na Vecu Lukića, znate, koji su brinuli, koji kaže, čekaj, mladi glumac, mlada glumica, polako. Ne možete odmah dati vrhunsku i posle samo vrhunske, posle tri, gotovo je, pada se, ruši se, ne znam, kod nekog počne droga, kod nekog... Prosto nema više šta da ponudi. Kod nekog počne uobraženje da više nema ispitivanja, nema traženja, nema muke, nema... Ne može tako da se živi. Zato postoje stepenice. Polako, do. Stepenice. Pa nije nam uvek pravo, pa volela bih da... Joj, tako sam mislila kad sam bila mlada. Juh, kad bih sad dobila da igram nešto... Do prvog puta kad sam dobila.
I onda sam stala i rekla, šta ću sad? Kako ću sad? Šta je bilo konkretno? Mirandolina. Došla je 5 godina pre nego što je trebalo. 5 godina, znači to je zanemarljivo. Šta ću s tim? Znate kakva je to bruka od predstave bila? Grozno je bilo. Divan tekst. To ste vi rekli ili ste rekli drugi? To sam ja rekla. Ako ste vi rekli, ne mora da znači, možda ste vi kritični prema sebi. Znači, sećam se kad je Mira Stupica došla, doveli su na premijeru Miru Stupicu da gleda mene ovako nesigurno i tako očajno. I ona je izašla i čestitala mi, mučena, ljubazna. Mira Stupica je bila tada izuzetno ljubazna. Čestitala mi, zahvalila publici na aplauzu koju u stvari ona dobila, ne ja. Zahvalila publici na aplauzu i rekla nekoliko učtivih rečenica o veličini te uloge. E, tad mi je došla pamet u glavu da nikad više ne zinem više nego što mogu da progutam. Znate, ova deca današnja nemaju takve mogućnosti da dolaze njih, odmah bace na televiziju, izvinite. Nemam. Što ne kažem, televiziju. Ja ne zameram, ja kažem isto koji. Bace ih u serije ili u reklame. U reklame. Da arče taj divni dar i te godine studija i truda i tako dalje, a onda posle ih puste. Kao da su neki otpad. Niko ne misli o tome da je Muci primajući Baneta Zaremskog imao plan kako će ga dovesti jednog dana do Šajloka. I kako ću ja jednog dana od nožne glumice Čaplje jednog dana doći do Jesenje sonate. Znate, to su planovi. To su planovi. To radi još valjda jedino Jagoš Marković koji ima plan. Kaže, ovde sad ovoliko, pa u sledećem komadu ili onom tamo komadu, ovoliko, malo više, malo nešto, još da se osvoji. To su retki reditelji. Sad ne, sad je potrošnja ljudi, potrošnja talenata. Pa s kojim pravom, ko sme? Drugo, baš o političarima. Dušo, mila moja, zamislite, doneli su u ovoj zemlji, u ovoj maloj zemlji, na ovom grandioznom jeziku, zakon da se u pozorišta ne zapošljavaju glumci. Evo, kako? Lepo. Naši ansambli stare. Otišla sam u penziju pre 10 godina. Gotovo. Stare. Mladi. Ne primaju se mladi. Nema više. Vi nemate ansamble. A to je jedini način da glumci postoje, da rastu. Ansambl je zajednica. To je kao da kažete svakom čoveku pojedinačno, ne, ti si od danas pojedinačan, porodica ne postoji. Nemaš tatu, nemaš mamu, nemaš ženu, nemaš decu, nemaš nikog, sam si. Da vam kažem nešto, posle vas dolazi jedna mlada glumica Bojana Stojković. Ona je u ansamblu Beogradskog dramskog. Tamo postoji ansambl mladih ljudi koji radi nešto i planira i uče se. Bogu hvala, to znači da imaju u političkim strukturama nekoga ko pomaže u tom smislu. Moguće, moguće. Moguće. E, ali samo da kažemo za ove, to sam, rekli ste, imala sam sreće da radim sa Đuzom, da radim sa Zoranom Radmilovićem i tako dalje. A ono što mi se učinilo, pričamo svi o Zoranu Radmilović. Ja sam gledao slučaj iz majstorske radionice. Ne znam, ja to tako prevodim da se zove. I nekako me dotaklo. Ja sam to zagrlio, mene to obgrlilo. To su neke lepe emocije. Nešto što je onako i obrazovni program, i zabavni, i kulturni, i sve zajedno. I tu ste i vi. Yes. To je jako lepo bilo. Kako su ta saradnja, ti veliki glumci, svi vi zajedno? Je li to bilo neko drugo vreme? Šta je bilo? Potpuno drugačiji način. Znate, mi smo se između sebe zaista upoznavali, voleli se, podupirali jedni druge, trudili se oko tog zajedničkog proizvoda od ljubavi.
koji ćemo napraviti i koji će ostati iza nas. Sa Zoranom sam provela nekoliko noći u Majstori filmu. Mi smo snimali noću, uglavnom noću, i Zoran je jedne noći, tu sam zapamtila za sva vremena i celu, pričao o Zaječaru. O tome kako je jurio mečku po Zaječaru. Ne, to je neprepričljivo. Ali rekli ste za njega da je bio introvert. Jako zatvoren čovek suštinski. No, kad je imao te svoje erupcije pripadanja svima, to je bilo neodoljivo. Ali potpuno neodoljivo. To je kao bebop bio. Vi ne možete da se zaustavite u smehu. A ne, prepričljivo je. Ja to kad bi ispričala, si bi rekla, ova žena luda. A on kad je to govorio, prvo, sve sam mu verovala. Sve. Drugo, to je bilo do te mere zabavno. Postoje ljudi u Zaječaru, recimo, upoznaje me upravnik Zaječarskog pozorišta Vlada, upoznaje me sa čovekom i kaže, e, ovo je čovek koji je duhovitiji od Zorana. Ja prvo pomislim, još to priča Vlada gluposti, to nije moguće. A onda upoznam čoveka, to je moguće. Oni su tamo prosto takvi. To je bilo divno. Autentičnost Zoranova je bila upravo u njegovoj zatvorenosti. Zamislite, to je ono što je krio. Međutim, veličina glumačkog volumena njegovog je bila upravo u tome da je mogao da vlada i time šta će dati i šta će sakriti. Ali tako da publici bude makar ovoliko vidljivo ono što je sakrio, to je mnogo govorilo o onome šta je igrao. I pošto mi je ostalo još malo vremena, samo... Izvinite, ja dugo puno pričam. Ja sve vreme, nismo ni pola od onoga što sam hteo da pričam, ali nadam se da vam je bilo... Znate šta, možda se nađemo negde, pa sednemo i razgovaramo. Ajte, ne moramo to pred ljudima. Da kažem nešto što sam ja doživeo, a bilo je Flashdance, pozorište na Terazijama. Da. Ljubavno pismo, znamo i koliko se igra i koliko je to dobro, Atelje 212, ali Flashdance. I sad vi biste rekli sigurno, jer ste velika glumica, pa iz pristojnosti ja sam jedna u podeli. Ali nije bilo tako. Vi ste na predstavi bili special guest star. Ali stvarno tako. Svaki izlazak i svaki korak na sceni je bio propraćen aplauzom. I to je stvarno bilo tako. I zato je to Darija Novogorec, ona je uvek ostala na visini zadatka u pozorištu. To mi se nekako urezalo i verujem da je. Znate, ja sam bila zapljusnuta srećom i ljubaznošću pozorišta na Terazijama kad me pozvalo. Ovo je potpuno mlada ekipa. Ovo je najmlađa od svih najmlađih ekipa. Ovo su pola studenti, pola tek svršeni glumci. To je posebna situacija u kojoj sam se našla. Mogla sam svašta da naučim. Trudila sam se da mnogo ne smetam. I imala sam sreću da sa Vladom Đurkovićem prosto radim sa to. On se prvo odvažio da me pozove, mislim, ja sam mislila da više nikada neću, ja uvek sedim u gledalištu pozorišta na Terazijama. Da nikoga ne uvredim, mislim da mu je to jedan od boljih poteza. Hvala. Iako su svi sjajni. I evo samo još jedno pitanje, ovo pominjam, imamo još gosti, moramo da završamo. Ja idem. Ali ja bih volio da ostavimo još dugo. Samo da pitam, ono. Koliko je za vas, a to je meni potpuno kao da ste izašli iz svog konteksta, video sam i to, taj poslednji tango, pa ta neka utakmica, pa veliki broj partizanovaca, pa vi na terenu, pa pevate, oni pevaju svi s vama. Zar to nije izlazak iz formata, iz komforne zone? Otkud vi tamo? To je biografska jedinica, dušo. Kako? To je biografska jedinica. Ja sam doživela to što niko nije iz moga snafa. Ja to mogu, a znate zašto mogu? Tata mi je bio partizanovac, sin mi je partizanovac, zet mi je partizanovac. Prema tome, mogu. To su deca, to su anđeli. Zašto? Mi navijamo za isti klub. Te dok dušu da ispustim na minut do kraja sa pet koševa za Partizan, oni izgube utakmicu. Htela sam da mrem. Ali, kako da vam kažem,
Dešava se i to u sportu. Pustite me da idem da gledam Nola. Samo da vam kažem što. Bojana, uđi samo za trenutak da te upoznam, ako ne znaš, malo... Dođite, zlato moje, dođite. Zdravo, dobrodošla u teatar. Bolje vas našla. Tanja, želim vam svako dobro. Ja vama takođe. Kod vas je bilo lepo, imate lepo svetlo. Sve sam, kako sam bacila pogled, ja ne vidim baš dobro bez naočara, ali čini mi se da sam bila slatka. Što se mene tiče, i to ne sam, vidio sam da je jedan novinar nastradao kad je rekao što ste lepi, pa onda korekcija. Da, da. Ne, ne, ja se držim na visini, ne, u ovim godinama, ja ću da vas izvedem. Da li možemo taj posljednji tango, dok ja izvedim Tanju, ja čestitam na ovoj nagradi, ali očekujem... Ja kao neko koji je ovaj razgovor vodio iz pozicije nekoga ko voli, obožava, prati, očekujem još puno dobrih uloga i ovakvih razgovora. Sara Bernari je sledeća, dođite u Herceg Novi. Tamo će se igrati. Mogu, na more. Na more. Posljednji tango. Igrajmo najlepšu igru, nek radost mi ispuni grudi.